Hvala vam. Eto, tek je sat vremena prošlo od kako sam se prijavio i već sam dobio reč, tako da čestitam na efikasnosti. Zahvaljujem se svim kolegama iz opozicije, ministru i nekima sa pozicije vlasti koji su dali podršku ovom našem amandmanu na član 3, a samim tim je logično da i mi podržimo ovo što je amandman na član 3a, jer ako je srednje obrazovanje obavezno, onda naravno i udžbenici treba... Mi smo, izvinjavam se, kolega Živkoviću, na amandmanu na član 3 gospodina Saše Radulovića. Ja o tome govorim, malo se upoznajte sa tekstom. Prema tome, to je potpuno logična stvar. I ja se još jednom svima zahvaljujem. Ona rasprava o tome da li je to po Ustavu ili nije po Ustavu, ja bih to prepustio Ustavnom sudu, makar i ovom kakav je sad. Nije bilo nikakvog razloga da to bude obrazloženje zašto se ne prihvata jedan amandman, jedan predlog poslanika Kluba samostalnih poslanika, to je znači Građanska platforma i Nova stranka, da nađemo oko nečeg dobrog, oko čega se svi slažemo da je dobro, da nađemo način da dođemo do tog dijaloga i da bude izglasano nešto što bi bilo korisno za decu, svu decu Srbije. Naravno, to se nije desilo. Zato što vladajuća stranka i o tome kako se odnosila na naš amandman, a sada i na amandman kolege Radulovića, hoće da protera pamet, poštenje, čestitost iz Srbije. I to se dešava stalno. I zato imate koliko god hoćete dokaze. 25-30 hiljada ljudi koji odlaze godišnje iz zemlje, pa ne odlaze samo zbog krize, nego zato što ih terate, da napravite mesto za svoje švercere, za svoje prevarante, za falsifikatore, za sve one koji su od predsednika...